sam strašno ponosna što je to 15 godina, ali meni se stvarno čini kao da je 35. Toliko smo mi negde jako bliski jedni drugima i toliko mislimo zajedno i nikada za sve ovo vreme postojanja Rap Srbija nije došlo do bilo kakvog cepanja, do bilo kakvog razmimoilaženja. Mi smo svaki problem razrešili i svaku stvar lepo, mirno, polako, tolerantno završili i negde uspeli da to napravimo u korist radije. Trebalo bi zaista takvih udruženja da postoji mnogo na ovom svetu, jer naše udruženje koje mi zovemo svojom porodicom nije samo obično udruženje. Mi smo ljudi koji su jako vezani jedni za druge i koji se snažno bore jedni za druge, ne gledajući konkurenciju, ne gledajući ko je bolji, nego boreći se za to da radio industrija bude bolja. Kad bude radio industrija bolja, onda ćemo i mi biti najbolji. I negde ta neka naša povezanost neka traje još ne samo 15, nego još 15 i još 15 i 115 i da ga naslede, znači taj neki entuzijazam da naslede nove generacije kojih je sve više sa nama i ja sam ubeđena da je, kao što sam pričala o tome kada su tek počele digitalne da se pojavljuju radio stanice, kada su tek počele da se pojavljuje internet, da će radio samo dobiti time i mi jesmo dobili. Mi se razvijamo svakog dana sve više, onako zajedno u svom Rabu i zaista imamo jedan svoj svet, pa neka nam Rab živi još 115 godina i više. Maja, završavam podsjećanjem, znaš onu pesmu Ostala si uvek ista. E, to je to. To si ti. E, hvala ti. Hvala. E, hvala. Hvala lepo. Hvala ti, pozdrav, vidimo se u sredu. Vidimo se u sredu, kada ćemo proslaviti naših 15 godina i kada će 15 zlatnih članova dobiti posebne zahvalnice, ali još mnogo njih. Hvala Maja, pozdrav. Sve najbolje. Ćao. Hvala. Ćao.